više ovo radi? Jasno, potpuno sam zaboravila. Skloni se, Ljubav, ja ću ti pokriti. Aha, dobro, nema veze. Skloni se, ja ću ti pokriti, kad sam ja to radio. Znači, samo se nasloniš ovde, staviš ruke ovde, nogu fino tu i onda jednu nogu ako udahneš i kad guraš, izdahneš. Dobro, komplikovano mi to, ne mogu to da zapratim. Veruj mi, pa nije ništa komplikovano, znači ti samo ovde ovako uhvatiš fino rukama, nogicu i... Veruj mi, bre, pa znam ja te stvari. Aha, dobro, ništa sam shvatila. Treneru, izvinite, molim vas. Šta zoveš me trener? Šta zoveš trener? Izvinite, treneru, izvinite, molim vas, šta će on ti pomoći? Jesam ti sve rekao? Sam ti sve rekao? Malo se moj dečko zbunio. Ako biste mogli da mi pokažete kako ova sprava više se radi. Nikakav problem. Nastavite se ovde. Dobro. Ovde stavite ruke. Jednu nogu ovde. I gurate. Eto tako. Gurate. Vidite, radi ovaj deo ovde. Pa ne, koji deo? Evo taj tu. Aha, koji, aha, ovaj deo. Jeste, jeste. I samo gurate. Jednostavno. Okej, hvala vam. Pristupite spravi. Tako je. Jedna noga. Idemo i... Jedan! Dva! Tri! Može to brže malo. Četiri! Jače! Pet! Šest! Zategnite! Sedam! Osam! Devet! Ajmo jače! Dakle, pre nego što vam ga sklopim, mislim program. Jako je bitno da vas bolje upoznam, jel da? Naravno, naravno, naravno. E, znači da kre... Ja sam Anđelka iz Beograda, drago mi je. I strašno je da gledam komedije, recimo romantične, na primjer... Mislio sam stvari vezane za trening, po upitniku. Aha, naravno, naravno, da, naravno, naravno, da. Da li ste imali nekih većih zdravstvenih problema? Ako ste imali, koji su? Kad sam bila mala, izvedeli su mi krajnike. Osim je malo bolje ovaj umnjak, tako mi urasta, pa mi bulucka. Urasta umnjak? Da. Dobro. Koje ste visine? 169. Sa štiklama. Sa štiklama, a ako vas zanima bez, ako to, aha, to je 160. Dobro, sad jedno lično pitanje. Koliko imate godina? Opa, baš ste lični. Ovo. Takav je upitnik, šta da radim? Aha. 28. 28 čega, Anđelka? Bim struka kad kupujem pantalone, 28 možete da zapišete. To pitanje nemamo. Aha, pa dobro, ništa onda. Dobro, koliko godina imate? 30. 30 čega, Anđelka? Dužine pantalona, Andrija, kad kupujem je 30. Pa nije čovek Schneider, nego trener. Šefe! Ćao, Andre. Ćao, ćao. 4, 5, 6, 7, 8... A, ko su ove gospođice? Koje? Ove, si spavala s njima, jel? Sa kim? Sa ovim devojkama, slobodno mi reci, neću praviti nikakvu scenu, samo želim da znam da li ste spavali, zašto ste spavali, koliko puta i tako dalje. Anđelka, ja nemam pojma ni ko su ove devojke. Nemaš pojma ko su devojke. Hoćeš da pođeš neka devojka za koju nemaš pojma koja, javit ćeš i sve. O, da! Ćao, Andrija. Gde si, mačak? Kako ide? Gde? Češ i za njega da me pitaš da se spavao s njim? Iskreno da budem, plašim se. Anđelka, ajmo na bicikle. Anđelka! Ajmo pre da uzmemo bicikle! Aha, izvini, molim te, nego, gledam ovog našeg trenera, stvarno, dečko, bre, ima te mišiće, onako zdrave. Kako, bre, zdrave mišiće ima, bre, šta pričaš, bre, jede, bre, jede one koncentrate, one za bilovanje, one steroide i ono, pa onda mu to masti pretvara u mišiće, razumeš? I onda on tako izgleda, u stvari, ne može da digne ništa. Pa ne znam, meni se čini da je to baš onako zdravo, bre, da bi mogu da digne sve ovde i sve ovo bi sve mogu da digne, sigurno. Ma ja mogu ovo da dignem, bre, čovječe. Ja mogu sve da dignem. Evo sad ću da više.
Evo, gledaj. Ćeš da vidiš, bre. Šta je? Ne prska, ni bilder. Ma kod mene steroidi. Pošto... Anđelka, ajde samo da mi pomoneš ovo, molim te, da digneš ovo. Čekaj, zove me trener. Da? Anđelka, bre! Daj, bre, Anđelka, to je teško koliko dve kese iz supermarketa. Pa znam, a nizam ti ja Hulk ovde. Ti si neverovatna Anđa. Koliko trebaš da uradim ponavljanja? 10 ponavljanja, ajmo. Ma nema šanse. Ej, kakva si ti, bre, mlitava. Moja bivša devojka bre radila 25 puta po 10 ponavljanja. Šta mene bre briga za tvoju bivšu devojku? Pošto nisi sa tom bivšom devojkom oko toliko super. Što si ostavio? Zato što sam je ostavio zbog tebe. Dobro, to ti je okej. Ja ne mogu, teško mi je, strašno mi je, teško, Andrija. Jel se to meni čini ili niste odradili sve serije koje sam rekao? Pa ne, nego sam se malo zabrojala što sam iz matematike. Ajde, idemo iz početka, ja ću da brojim. Ste tako dobar trener! Hvala! Jedan! Jedan! Dva! Dva! Tri! Mnogo mi je lako ovo treneru! Pet! Šest! Sedam! Osam! Jedi gol, Angel. Jedi gol. Kako ti se sviđa, ljubavi? Predivno. Samo sam se smorila malo. A zato što ne radiš kao što ja radim, evi. Moraš da vizualizuješ. Recimo, ja sad vozim, ali, recimo, ispred sebe, sad vidim jedan puteljak, krvodovi puteljak. Ja vozim njim, vidim tamo planine prekrivene snegom, ovamo vidim reku, tamo je vodopad, sad sam to prošao. Ispred mene je sada Nizija. Puno zelene trave. Ajde, tamo krava paše. Ćao, kravice! Muuuu! Odgovor mi krava. Ja, vidi ispred nas. Šta vidiš tamo ispred nas? Vidi! Psihijatrijska bolnica! Jao, Anđel. Ja zavadim Anđelju, hvala! Hajde! Baš se dohvalit. Na kravi! Nikad ništa od tebe, moj Anđel. Nikad se nećeš zategnuti, moj Anđelko. Gledaj mene sada. Sada me jure. Sada me juri, ja bežim. Ja bežim, oni me neće stići. To je gomil Anđelki me juri, ih 15. Eno, na nilskim konjima, na krdu nilskih konja jure me Anđelke. Ali me neće stići. Ja sam na glečarima. Jašem belog medveda. Jiha medo. Jiha veli medo. Idemo. Zašto je ovo toliko dosadno? Ovo pedaliranje u nedogled. Dosadno, smara. Hoćeš te naučim jednu foru? Hm? Hoćeš? Ajde. Ajde, medo. Čitaj i vozi. Nećeš da primetiš. Hvala. Možeš upaljač? Nisam ponovno. Super ti je ova ideja s nomi. E, donesi mi, ljubim tu paljač, srce si. Ova sprava se zove Stairmaster. Simulacija penjanja u stepenice, poslednja reč tehnologije. Evo ovde. Aha, izvolite. Uneću vašu težinu. Koliko ste beše teški? Andrija, zapuši uši. 51, ali pošto sam u onim danima, inače sam 50 i po maksimalno. U redu, neću 51. Pa, koji ste nivo? Početni, srednji, napredni? Imate nepostojeći? Nema. Ništa. Ajde, gledaj svoje posla, molim te, u svoju spravu, izvinite stvarno. Uneću početni, za početak 5 minuta. Dobro, dobro. Što moram odjedno, moram svih 5 minuta? Da. Dobro. A koliko ću to spratova da pređem onda? 17. Ima neki lift, nešto i to? Nema. Lud, lud, sviđaš mi se. Dobro, šta je sad? Aha. Idemo gore, ajmo. A, kako? Leva gore, desna gore. Ajmo, leva gore, leva gore, desna. Leva, to mora brže malo. Jače gore i dole. Brže gore, jače dole. Brže gore. Ne valje, brže. Ovako brzo, je. Brže gore, jače dole, brže gore, jače dole. Od prilike ovako. Šta je bilo, znači? Ugodilo sam s globu. Pala si se trak. Da.
Ne, moj da skidaš patiku, to će ono da natekne, polako. A sad ti znaš, da će dotekne. Ne, upravo je, ne treba skidati patiku jer će da natekne. O, dobro, okej, hvala, šta da radim, sad kažite mi, pa kako je došlo do toga? Pa trčala sam na ovoj traci i onda, pošto mi je malo bilo dosadno, ja sam onda krenula da zamišljam, razumete me? Kako što si mi ti rekao da zamišljam i onda sam ja zamišljala tu neku šumsku stazicu i kako trčim i kako, porodica Zečeva istrčava ispred mene. I ti si onda bacila u stranu da ne pobiješ familiju Zečeva? Naravno da sam se bacila, normalno. A to ti nije bilo pametno, Ljubav? Ma ne, ti će mi kaži, šta mi je bilo pametno? Ne, to stvarno nije bilo pametno! Idem po hitlo! Nije mi dobro, ljudi! Aj, doktore, molim vas. Sestra, izvinite. Ej, alo, pa lakše, ljudi, božji, šta je ovo? Ne, Zdravo, ne. Anđelka, bre, nisi... Polako, dovredila sam tu nogu. Pa nisi nogu na neretvi izgubila, bre. Ajde, polako. Dobar dan. Izvrnula iz glupa. Pa što zdravstvenu knjižicu molim? Daj zdravstvenu knjižicu, žena traži. Gde li mi je zdravstveno? Ne radi to, bre, Anđelka. Dobro, samo sekund. Pa gde kod uđeš, buvljak napravio, gde, vidi ovo. Jubože, od kad li ovo stoje u misto korok, sigurno, izbacite malo. Ja, vidi mi karmin! Oj, omiljeni, nisam ga našla sto godina. Anđelka, zašto držiš, bre, pasuj sa Slavinom ovom prvi? Čekaj, stani, gde je ta knjižica? Evo ima knjižice, ne. Nema, a? Čekaj da ti pomognem da vidim. Čuje svoje ključevi, svoje ključevi. Evo je, knjižica, ne, ne, gužvaj mi stvari, tako, nemoj to da radiš, znaš da volim da mi je red u torbi. Evo ti, onda, evo ti patika i čekamo sad. No, no, brže. Doktor Tomić, odmah u prijatelj stavu za tih intervencije, doktor Ivan Tomić. Pođi sa mnom, teško. Doktore, doktore, a ja? Dej, ovaj je... glavu guro, majko mila. O, Midika, meni će sigurno da se drža u bolnici. Daj, bre, Anđelka, bre, ne zadržavaju ni bolesnike koji operišu od srca sa 4 bajpasa, neće tebe da zadrže sa zglobom iskrenutim, nemoj da me zezam. Dobro, znaš šta, moramo da budemo spremni, šta ako me zadrže? Slušaj, moraš, molim te, da odeš kući i da me doneseš, slušaj, me spavačicu i jastuk. Dobro, smiri se, evo, poveli su sad ovoga nesretnika, ja, što je glavu držao u rukama kod je bilijarska kugla. Pa ćeš možda ti posle njega, ajde sačekaj malo da vidimo šta će... Da se spremimo, moramo da budemo spremni, znači napravit ćemo spisak svega što moraš da doneseš. Razumeš, znači spavačicu smo rekli, tu si zapamtio, znači ono moju. Onda jastuk, molim te, i dve jastučnice, kreme, imaš u frižideru i u WC-u. Knjigu, molim te, u moju što sad čitam pored mog noćnog stočića. Pa ništa, kad već idem da ti donesem i zavese, komodo, frižider i zamrzivač. Čekaj, polako, nemoj tako brzo da mi diktiraš, znači zavese, okej. Zavese, što si rekao posle? Doktore! Da? Komoda. Jel ima psihijatar neki ovde isto da možemo da... Drugi sprat. Ja ću da me primi neko! Doktorka Mađarević, hitno da se javi na endokrinologiju. Doktorka Nevena Mađarević. Andreo? Da li si me prevario nekad? Molim? Da li si me nekada prevario? Kad me ti to pitaš, samo da bi me prekinula u čitanju, majke ti. Znači, nisi mi odgovorio, znači prevario si me. Ide li tebi na živce tvoja majka? Ovo mi ide na živce. Kako vezima sad moja majka? Šta sad brkaš moju majku? Reci mi, ide li te na živce? Nemoj da mi menjaš temu. Kaže mi, ide li te na živce, te ne ide na živce? Znači, ide ti majka na živce, čim mi ne odgovaraš. Jeste, ide mi majka na živce. To onda znači da si me ti prevario? Ne, tačno sam znala, bre. Ne, život mi se razbada. Ne, prestane me, kada ime živa ova žena. Gospodja, ste dobro? Ne, ništa, njega ne volim još da leži ovde kod trud. Ima li mesta? Nemam sitno, prijatelju, prođi, molim. Jao, bre, ne lupaj. Masira mi malo, molim te, glavu. Jao, što lepo sad. Ej, moramo da smislimo neki poklon za mamin rođendan. Razmišljam neku kućnu ljubimca. Znaš da ima društvo, malo? Jao, lepo, lepo. Ne znam da li psa ili mačku, ne znam šta je za nju bolje. Najbolje bi za nju bio jedan hibrid pitbula i papagaja, to bi bilo odlično. Što? Nemoj da si bezobrazan. Znaš šta ja mislim? Mislim da je za tvoju majku najbolje da ju kupiš pitona. Piton može da je pojede, bro, da je proguta odjedno. E, baš zato. Ej, beži. Pusti me.
Šta radiš tam? Rešavam test meseca. Ne, kakvi su ti rezultati? Pa izgleda da bi moj tip idealnog partnera bio jak muškarac koji osjećajno voli prirodu. Stvarno, i moj isto. Ano? Šteta što sam osuđena na tebe. Dugo će ti ta kazna trajati, Lutko. Ajde, gladna sam, ajde, požuri. Evo, Anđelka, evo. Ajde, bre, morao sam da otimam ovo tamo iz kantine, neka žena ostala da plače tamo. Što nisi sebi uzor nešto? Neću, bre, da idem ovo smrdi, bre, bolnička hrana. Žažu sam gladna. Kako je bilo? Pa onako smrducka malo. Kako jedeš kad ne smrducka, moja Anđelka? Šta je? Puding. Pa šta? Toliko mi se jede. Pa? Pa kao mi šećer, valjda, zato... Pa šta ćeš? Pa to uspuno. Ma ne možeš, Anđelka, bre, to nije tvoj puding. Ljudi! Pa čekaj, ne možeš da kradeš čoveku. Sve da napadiš! Ne možeš da kradeš po čoveku puding. To je njegov puding. To je on platio. Anđelka! Dobar dan, kako ste? Eto, a ćete vi malo? Brzo! Sala broj dva, dođi! Šta se ovde radi? Ovde se doktori penju po pacijentima, jašu i voze, lestre. U životu nisam video. Pritom je ovaj ušao pre nas. Misliš? Pa ne da mislim, nego je to tako, bre. Vidi, Anđelka, ti kažem, ti ovde, bre, patiš, bre, ovde tebe boli, bre, sve. Razumeš me, ne možemo da pustimo da neko stalno ulazi pre nas, bre. Nemoj da vičeš. Pa šta da ne vičem, bre, 6 sati, bre, stojim ovde, bre, i sedim ovde i čekam da me neko primi. Dobro, možda viš da čovjek bolestan, stvarno ozbiljno. Pa eto, znači, čovjek treba da umre da bi neko došao i uzjahao ga i možda pokušao da mu pomogne. A ona ovde nije, molim, lepo, dovoljno bolestna za vas. E pa sad da budem, sad da budem bolestan. Sad da vidiš kako ću. Ej, šte kako. Šta ovde? Pa prestani, bre. Sad se vidite, gledaj sad. Opa. Aja, počela noćna smena. Šta je, s njom si, pretpostavljam, spavao? S kim, bre? Sa ovom drocom. S medicinskom sestrom? Mi se praviš, bre, blesav. Anđelka, bre, ja nju ne poznajem, bre, prvi put u životu vidim. Ne, uopšte se smeješ onda, šta je smešno, na što smešno? Sigurno si maštao onda, ajde, priznaj mi, ajde, o medicinskim sestricama i to. Ne da sam maštao, nego sam se zabavljao s medicinskom sestrom. A jel da? Aha, pa bilo zabavno, kako je bilo? Mogu ti reći da je bilo mnogo naporno. Što? Pa zato što svaki put kad se vidimo, ona mi nešto gleda. Pa znaš, stalno je bilo u svom poslu. Onda ovako, mi idemo jednom na ručak, ona kaže, imaš proširene zenice, kao nešto nije u redu. Pa onda gleda kao ovako, kaže, jao, imaš neki ekcem na koži. Znaš, stalno ovako gleda, mnogo naporno. Kretina, kada imaš još tih sena, kako bilo, šta? Pa ništa, jednom mi je stavila, prste je volila da mi stavi ispod testisa, da ih gleda ovako i da kaže, nakašlji se. Dobro je prestan. Aj, samo prestan. Dobro je prestan i menjamo temu. A oni sedna, drmo... Možda meni nešto čini mi se ova noga više ne boli. Možda da idem. Vidim ja to. Možda da krenem. Volili smo da igramo i džepni bilijar, znaš. Da krenem, ajde krenem. Ja probušim džep, ona stavi ruku. Kreni! Ljubavi? Ljubavi? Imam poklončić za tebe. Za mene? Da. Zašto? Pa zato što mi je doktor rekao da zbog tvog slomljenog zgloba ćeš živjeti još 4 dana. Pa rekao, ajde da ti kupim neki poklon, da kad umreš i onako ću ga vratim u radnju, da mi vrate pare nazad, neće ništa ne košta. Tako umeš sa ženama, tako je to romantično. Pa dobro, stvarno nisi prva koja mi je to rekla. Jel da, a ko ti je to još rekao? Ajde, molim te, otvori ovaj poklon, ne zasaš, ajde. Pa to je isti moj med, on je pa joj, ja govorim najviše na svijetu. Pa to mi je tata
kupio kad sam bila mala, onda ga mama stavila u centri... Dobro, nema veze. Pa joj, kako sam srećna. Pa kako si znala da hoću medonju? Pa, ne, kažem, jedna muška intuicija, a i pominješ ga svakog dana od kada se zabavljamo, bukvalno. Stvarno? Stvarno, majke. Dobro, mogu tebe da poljubim? Ljubi, medonju, ali tvoj da... sinčić mali, slatki, novi. Vidi kako je on lijep i mek. Vidi. Možemo ovako, vidi. Eto, a super. Vali me, tretice. Vali me. Ajde, bre, nema meze. Ja. Izvini. Okej. Ajme se mrdaš, molim te. Andrija, da mi ispričaš neku priču. Joj, Anđe, nemoj, molim te, znaš da sam loš u pričanju priča. Ali molim te, molim te. Dobro, nema veze, ja ću da sedim samo po ceo dan i da ćutim samo po ceo dan i kad ti dođeš mi ćemo da... Dobro, ajde, pričat ću ti priču. Bio jednom jedan zeka. Kako se zvao? Mitar, otko znam kako se zvao, ljubav, nemoj mi za... Zeka Zekić, eto tako. Zeka, bio Zeka Zekić. I on je... On je živeo u šumi, na mračnoj šumi, u kojoj je vladala zla veštica Dragica. Dragica ko moja majka? Eto, viš kako koincidencija, nije dobar? Jedna onako glavata jedna veštica. I... On je imao devojku svoju, Zekanu Zekić. Slatku jednu, znaš kako je bila slatka. Međutim, ona slomila nešto, nogu bila i ona bila u gipsu, nije nigde mogla. Praktično invalid. I ona je njega stalno slala u kupovinu, jer ona nije mogla onako čopove nigde. I on je išao stalno u kupovinu, je morao, ne sretim, ide svaki dan. I onda je tu bila blizu jedna radnja, jedna magična radnja, u kojoj je bilo svega da se kupi. A u toj radnji je radila jedna seksi vila prodavačica. Kad je on video nju, joj, to je bila ljubav na prvi pogled. Zeka Zekić otkinuo, ne možda veraš. I on je odlučio da pobegnu. I da pobegne on, da pobegne od ovog invalida, ona da pobegne inače. I oni ti fino ljubavi pobegnu na Jamajku. I tamo se šurili svaki dan, parenje. Ma to ne možda veruješ, ona bere cveća, ona skače. Znači, nemoj, ma baš onako... Dobro, ne mogu, ne sviđa mi se da pričam nešto. Ja ti kažem, no ti insistiraš. A druge priče ne znam. Ajde da mi pevaš pesmicu neku. Otvori karte, ciganko, pogledaj u moj dlan, ta-na-na-na, reci mi da li ću sresti. Dobro, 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 ajde, nosi me da spavam. Ajde, umila sam strašno. Andrija, baš si bio dobar danas prema meni. Pa normalno, ljubavi, bre. U gipsu si. Moram da brinem o tebi. Pa mislim ti zaslužiš jednu nagradu. Stvarno? Kako? Što kažeš da se malo družimo? Daj, bre, Anđelka, nemoj da se sažbri, si ti normalna, stvarno. Pa nek noga ti u gipsu, bre, ženo. Da li te pali to, on kaže mi? Ma kako da ne možda veruješ kako me pali gola žena u gipsu, čopava, to me pali, ne... Strašno. Ajde, bre, molim se. Baš razmišljam što da radim sa gipsom kad mi ga skinu. No, sigurno ćeš da ga uokviriš i staviš na zid i se sjećaš kako si nekada bila ranjena. Ne, nego ću tebi da rastopam glavu! Joj, vidi šta si mi uradio. Dobro, polako, ajde smiri se. A ti je knjiga? Hvala. A reci mi, tebi doktor izričito rekao da se ti ne pomeraš, ništa, da ne hodeš, ni sa štakama, samo ležeš. Pa da, tako je rekao. Čudno, majko. Pa dobro, Andrej, on je doktor, mislim, on valjda najbolje zna. Hoćeš, molim te da mi uneseš još jednu čašu vode, a sad iz WC-a tamo je hladnija, ljubim te. Hoće. I MP3, srećo, tamo u našoj sobici. Huh.
Mora nešto da digni to dole. Pa ne, sad ovo gore digni to, nikako mi se propada mi glava. Čekaj. A! Čupaš me! Dobro, ajde, okej, okay, vajte. E, ovo samo pod nogu. Samo polako, nežno, mnogo nežno. Tako, super. Pa daj mi je čaj od mente. Dobra, ajde ovaj put slušaj me. Znači, molim te zapamti, malo meda i trunčica, trunčica limuna. I sivi džemper mi donesi moj. E, i ono kupatilo, Andrija, stvarno ne znam kako ti nije glupo. Znači, ono je toliko štrokavo i prljavo. Mislim, meni je, ne znam. Oprću. Okej. Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je, ljubavi? Ja sam, zavrtilo mi se u glavi. A? Zavrtilo mi se u glavi, od jednom nisam mogu, odi mi sobom i odi. Možeš da legneš, brzo možeš. Ne, mogu da dišem. Ne možeš da dišeš, to je nešto s plućima. Lezi brzo, diži noge. Diži ovde nogice, čekaj. Kako si? Si dobro? A? Vidi, jesam li vruć? Jo, pa ne znam, ne znam šta ti kažem, ti je dobro da si. A može, samo ga namisti lepo, možda. Tako, da, malo nizem, da je to. Si dobro. Hladno mi je, užasno mi je hladno. Hladno ti je, čekaj, pa moraš da se zagreš, sad mislim što ti bude hladno. Kako se to sad desi? Ne, ja moram da operem kupatilo. Moram ne, insistiram, moraš da ležeš dole. Tu ti je medonja, sedi, ja ću čaj. Ti da ne znam koji ćeš, ljubavi, čaj, kažem. A ti možeš da hodaš, je li? Možeš da hodaš? Možeš da hodaš, a? A mene ubeđuješ ovde kao ne mogu da hodam i tako dalje. Skačeš ovde kao Usain Bolt. Sram te bilo. Licemeru jedan. Ma ima jedan. Tebe je palio? Naravno da ne. Ni mene. Mislim, toliko je zaglupljujuće, jel? Naravno. I sad kao neko baš ovako vodi ljubav. Evo vidi dvojica sad, isto. Uf, evo ga i treći, ja ne mogu. Ugasim ovo, gasim, molim te. Molim te, ugasi. Šta ti je, bre? Da mi si ide. Neću bre, pazi zglob. Kakav zglob, bre? Anđe, anđe, molim te, molim, molim te, udaraš me ti gipsom. Molim te, pusti mi gače, pusti mi gače! Anđe? Moram nešto ti kažem. Mhm, kaži. Ali obećaj mi da se nećeš uzbuditi i iznervirati. Znala sam, jesi me prevario. Samo nemoj da je s Kristinom. Ne, nisam sa Kristinom. S kim onda? Nisam te uopšte prevario. Dobio sam lisim šlak. Daj bre, šta ti je? Šta imaš sidu? Šta pričaš to, Anđe, bre? Bre, ti si sterilan. Pa da, zato mi ne možemo da imamo decu. Ne. Jesi proneverio neke pare i planiraš da pobegneš na Kubu? Samo ne. Ostavljaš me. Jedno ostavljaš. Se ti ponašaš drugačije od Italijice, da primetim. Ho, bre, ja da tebe dosta. Ja, bre. A kako sam ja to drugačio? Šta pričaš to, Anđe, bre? Pa ti si gej. Pa ti kako držiš ruku? Pa jeste, pa na tvom poslu su svi gej. Anđe, gledaj me u oči. Andrija, samo mi kaži brzo i da ne boli. Brzo. Gledaj me u oči. Volim te.